sada nisu bili omogućeni. Znak koji će od sada stajati na ulazu Kancelarije za ekonomski razvoj Šumadije i Pomoravlje, kao i na web stranici i svim dokumentima, biće garant korisnicima da je riječ o akreditovanoj agenciji koja radi ne samo pod okriljem nacionalne, već i uz njenu pomoć i podršku. Ne menja se suštinski mnogo u našem radu, dakle, još jednom je to potvrda da smo dobro do sada radili i kada sistema nije bilo, dakle, sa našim osnivačima smo bili na pravom putu, država nastavlja sa programima za podršku preduzetništvu, sa tri mere je direktno orijentisana na lokalne samouprave, što je nama posebno važno, to su mere kojima se sufinansira održivost regionalnih razvojnih agencija, mera za pripremu i implementaciju međuopštinskih i regionalnih projekata, kao i direktno sufinansiranje lokalnih opštinskih projekata. Nacionalna agencija za regionalni razvoj na osnovu zakona i uredbi koje regulišu ovu oblast do sada je dodelila 11 akreditacija. Za dobijanje ovog sertifikata agencije su morale da poseduju neophodne resurse. Sam proces akreditacije pokazao je da ova regionalna agencija poseduje sve moguće kapacitete, tehničke, organizacione, a ono što je najvažnije, poseduje ljudske resurse koji će biti u mogućnosti da plasiraju novčana sredstva za razvoj lokalnih samouprava, malih i srednjih preduzeća i preduzetništva, takođe i ovih zadruga. Dodeli akreditacije prisustvovali su i predstavnici opština Šumadije i Pomoravlja kojima su tom prilikom prezentovani nacionalni programi za razvoj lokalnih samouprava.